poštuje. Ne mrzi je, to mogu da kažem. Kažite? Pa sigurno je ne mrzi, a sad ovo... Dobro, Milana, šta vi mislite o vašoj priji? Jel imate dobre odnose? Najbolje. Sve najbolje? Sve najbolje, da. Sve najbolje o priji? Sve. Odlično. Zorane, 14. pitanje je pred nama. Još 2 pitanja vas deli od $500.000, sad smo na 14. pitanju. Želite da ga čujete? Da. Pitanje, samo ćemo moliti malu samu tišinu da bude u publici, da Zoran može se skoncentriše. Pitanje broj 14. Da li biste pristali na seks sa vašom taštom, ako bi vam to pomoglo da rešite dugove? Da.